Pa kada pogledamo ovaj pravac u kome će se škola kretati u narednim godinama, mislim da smo neke stvari već uveliko definisali, a neke su došle ovako same po sebi. Pre svega kada je stručni deo naše orijentacije i naše strategije za naredni period u pitanju, želim da istaknem da će tehnička škola u narednom periodu da se bavi pre svega tekovinama četvrte industrijske revolucije. Ponešto od tih stvari smo već kroz neke projekte i kroz neformalno obrazovanje već istakli, to su pre svega 3D štampa, to je robotika i to je veštačka inteligencija, ali želim da istaknem i važnu činjenicu a to je da će neke od tih stvari već krenuti da se aktivno rade kroz redovne obrazovne programe u našoj školi. Po prvi put ove godine izučavamo veštačku inteligenciju kao izborni predmet. Po prvi put takođe će se u novom Makers Labu izučavati 3D štampa i imaćemo praktičan rad na 3D štampačima. A naš rad na polju robotike je već dobro poznat javnosti, mi imamo dosta iskustva u tom smislu, a to će biti pospešeno u narednom periodu time što, evo sad je ekskluzivno, želim to i da kažem, tehnička škola je dobila donaciju u smislu opreme za robotiku od strane kompanije Tiger Tires. Naime, reč je o jednoj robotskoj ruci koja radi na principu veštačke inteligencije, tzv. Dobot Magician Light, ali i jednoj pravoj industrijskoj robotskoj ruci tipa Fanuc. I samim tim će tehnička škola biti možda jedina u Srbiji koja posjeduje opremu za robotiku ovog tipa, što će nas praktično naterati u nekom smislu da se orijentišemo prema robotici na neki poseban način. Tako da to su neki pravci koje ja vidim u kojima škola treba da se kreće. Jednostavno, tehnička škola ne može da funkcioniše bez dobre komunikacije na relaciji sa privredom i sa najvećim kompanijama koje posluju u našem gradu. Jednostavno, mi smo to shvatili već dugo vremena tako što smo prilagođavali naše nastavne planove i programe potrebama lokalne privrede. Pre svega, želeo bih da istaknem rad na polju mehatronike u tom kontekstu, znači, zadovoljstvo mi je što mogu da konstatujem da mi, na primjer, na smeru tehničar mehatronike radimo na apsolutno istoj opremi kao koja se koristi u Tiger Tiresu. Kada su CNC mašine u pitanju, imamo izuzetno dobru saradnju sa kompanijom D Company, ali i ostalim mašinskim alatnicama u gradu. Zašto sam isto kao pre svega ova dva izborna profila, obrazovna profila, zbog toga što obavljamo i dualnu nastavu na ta dva obrazovna profila, dakle, mehatroničar si po dualu školu u Tiger Tiresu, a sa firmom D Company imamo saradnju kada su u pitanju tehničari za kompjutersko upravljanje CNC mašine. Tako da bez te komunikacije na relaciji između naše škole i privrede na lokalu mi ne bismo bili to što jesmo, a mi uvek težimo tome da budemo i atraktivni, da naši obrazovni profili budu atraktivni i nastavni sadržaj, da budu u skladu sa modernim zahtevima privrede i jednostavno to je ono što mi moramo da radimo.